svima, ja sam Dušan i danas ćemo raditi upoznavanje sa Đuletom. Uči se malo. Ko si ti? Ko smo mi? Ti? Ja sam ja. A ja sam ti. Dobro, to je nebitno. Sigurno se sjećate ove palice. Da. To je nebitno. Kada je Velja bio Dušana. A da, Joviće! nema veze. Znači, Đole, znači on isto snima sa mnom na kanalu. Malo je kasnije počeo, isto kao i Velja, ali... Prije sam ušao. Ovaj globus je kriv za to. On je kriv za to. Nije. Ovo je krivo za to. Mi smo krivi za to. Znači, on je naš novi član. Tako. A ko je ono tamo pozadi? On je Neymar, like za Neymara. I like za Velju, i like za Akija. A sub za mene? Đorđe Nedeljković. Da. 80. Đole, hajde! Znači, to je naš. Samo imam jedno pitanje. U komentarima napišite. Dole u komentarima napišite. Dole u komentarima napišite. Za koga navijate, za Žezdu ili za Protiv, za... Mi za Žezdu. Ne navijam ja za Zvezdu. Ja navijam za Napredak. Prva liga prvo. Ja navijam za sebe. Ja navijam za mamu i tetku da se... Mi navijamo za Barcu. Neymar. Zato sam isto nisam vidio tvoje glave, zato pomeri se. Mala povreda. Sad ne! Pomeri se. Da pokažem ljudima. Ajde. No to kuća. Željka. To piše. Eto, vidjeli ste? Bićete. Dobro. Šta trenirate? Napišite u komentaru još bolje šta trenirate. Ja treniram košarku isto kao ja. I karate. Engo. Šta se staviš? Ništa nisam. Vidite tam moje Dušanovo poznato frizure, like za naše frizure. Subscribe. Like and subscribe. I ovo su ti malo loše klipovi dok ne nabavimo kameru i sve to. Za Tibor, za sada ćemo pričati laptop. Tablet. Da. Tablet. Tablet. Vi pričamo sa tabletom, a tablet je za vas. Niko, to nema važno, baš mi Da. To je bolja slika. I šta mislite... I imam jedan predlog, samo idite na stranicu, odnosno na YouTube kanal Vodrix i Kruševac. Nije Vodrix. Dobro, napisat ćemo u ovo... Komentare. Da, napisat ćemo u komentarima kako se zovu ta dva imena kanala i napišite na njihovim Facebook stranicama, ako uopšte imaju Facebook stranice. Ne, Đole! Subscribe na njihov kanal. Da, subscribe. I još bi želo samo da... Dobro, još bi želo samo da... napišete da snimaju klipove. Da. Sad si pitate zašto još nema intra, jer Dušan ima malo slabi komp. Slabi komp.
I da, ne, šalim se. Vidite, on voli futbol i futbol. Samo da kažem da ćemo zimi možda da snimamo neke klipove sa jednom kucom ili ti Arčem. Upoznat ćete i njega. To je recimo naš pas, ali živi kod Dušana, zato što njemu jedino roditelji dozvoljavaju. Pa, ajde sada da samo znate neke par stvari od mene. Šta mislite? Da li sam ja uspešan u karatu, kao što treniram? I da li sam prvak Evrope? Vidite mi slicu. Čekaj. Tako. Gdje je Duša? Evo ga Dule. I dalje, gdje je? I Dušan, rekao sam još za Arčiku. Rekao sam. To je naš pas. Da. Moj pas. Naš pas. Moj pas. Naš. Moj pas. I ne znam da li Dušan s njim upoznavanje sa Veljom, Nisam. ali stvarno bacite like, subscribe i share za njega. Znači samo za njega. Samo za njega. I za mene. I za mene. I za njega. I za Arčija. I stvarno bi izveo palicu što je Velja tuko sa njom. Ti mazli kad